Nado! Nado! Nađi ovde zamenu, moraš na teren. Sutra su demonstracije žena, ti ćeš držati govor. Jelena, ti me zameni dok se ja ne vratim. Dobro. Jesi li videla Luku? Kojeg Luku? Luku, našeg komandira. Dole ga baš sad operišu. Zar se sada ostavlja bojno polje, kapetane? Eto, potrefi i mene. Žao mi je što vas ostavljam. Sad ću se ja brinuti o tebi. Nije ništa strašno. Nado. Da. Poljubi me.